na izbornoj skupštini, koje je imenovan predsednik fudbalskog kluba Radnički Zoran Nikolić, između ostalog obećao je da će jedan od prioriteta biti poboljšanje rada omladinske škole Radničkog. Pomoćni trener prvog tima Milan Ćirić danas je predstavio novi koncept rada sa mlađim kategorijama. Želje je da od 12. godine pa do 18. 19. svi imaju istovetne treninge, da postoji neki sistem, da bukvalno kada dođu u te takmičarske kategorije već znamo kakav je sistem igre fudbalskog kluba Radnički, a naravno kada dođu u prvi tim da opet budu potpuno obučeni fudbalski. Poseban program postoji za ove mlađe od 12 godina, kao što smo ovde videli, i upravo želimo da uvedemo jedan sistem u rad ovih naših selekcija, što moram da priznam, do sad nije postojalo. Ne možemo da kažemo da i do sada se nije radilo, da su ovi treneri bili ovde, da su svi radili, ali nije postojao sistem. Evo, sada se nadam da sa ovom pričom krećemo u neki novi kvalitet u radu sa mlađim kategorijama. Koordinator ove škole Milan Ćirić prethodnih 10 godina sticao iskustvo u brojnim klubovima u inostranstvu. Stečena znanja nesebično će podeliti sa trenerima mlađih kategorija u klubu. Moje dugogodišnje iskustvo u radu sa decom, koje je preko 10 godina, je dovelo do toga da sam imao kontakt sa dosta kvalitetnih stručnjaka, imao prilike da radim sa dosta stranih trenera, išao na usavršavanje i u Nemačkoj i u Španiji. Tako da sve ovo je neki plod tog mog nekog iskustva. Naravno, nisam ja ovo izmislio, ja sam uspeo da se informišem što više, da učim što više i na kraju krajeva dođem do nekog sistema koji će biti produktivan za obuku dece. Uz Milana Ćirića kao koordinatora, u omladinskoj školi Radničkog radit će i Slobodan Đošev, Dragan Cvetković, Bratislav Savić, Miloš Nikolić i Mihajlo Marinković. Tu je i podrška šefa stručnog štaba Belih, Dejana Čelara. Sa Milanom sam dosta pričao na ovu temu. U jednom delu svoje trenerske karijere sam i bio direktor škole u Voždovcu i uspeli smo da dignemo školu na viši nivo. Iz tog vremena mi je ostalo onako jako upečatljivo da je sistem jako bitan. I Milan je imao još više iskustva, još i više radio sa decom i ja znam da je bilo kakav sistem bolji od nikakvog sistema i sigurno će dati neki rezultat. Ovde je sve složeno kako treba, videli ste i sami, da se ne razumete mnogo u fudbal, vidite neku liniju i strukturu treninga koji ide od najmlađih selekcija do prvog tima. Kako je najavio predsednik kluba Zoran Nikolić, jedna od prvih aktivnosti na ovom polju bila bi organizacija međunarodnog turnira za mlađe kategorije u aprilu. To bi doprinelo popularizaciji fudbalske igre i regrutovanju novih dečaka za fudbalsku školu, a dobro je poznato da se samo iz kvantiteta rađa i kvalitet.